Dobro večer, dragi gledalci, ja sam Minja Subota, a ovo je Muzički tobogan. Večerašnji gost, Novica Milivojević, Zoni Nole, desi Nole. Desi Vule. Hvala što si nas ugostio, Zoki i mene. Hvala što ste došli, konačno je. Da, pao je sneg, danas je, koji je danas datum? 5. 6. april. 6. april, pao je sneg, zato što se, koliko skoro, pa nije baš godinu dana, ali baš dugo sad dogovaramo. Dogovaramo za podcast, skoro. Kako je počela korona, mi pričamo kako ćemo da snimamo i da bukvalno snimamo. pre toga, par dana. I onda na 2 nedelje, 3, odlažemo kao za 2-3 nedelje. Naravno 2-3 nedelje su ključne. Kad prođu dalje 2-3 nedelje, onda snimamo. Mada Zoki mi obećava već, ja ne znam, 5 godina sad, da će doći za Novi Sad i sad kad je došao, vidiš, sneg, izazvao haos. Da, pao sneg. Kaži mi, Nole, jesi gledao podcast moj, bre? Jes. Ko ti je bio najzanimljiviji gost? Jelić. Da, on je bio drugi gost. Oni su bili drugi gost, Zoki je bio prvi. Da. Mada zanimljiva stvar je da je Zoki zapravo bio prvi gost, a je li tako bilo, Zoki? Prvo je... Ne, mislim da prvi nisam snimali, ili prvo... Ne, prvo smo snimili Jelića, pa smo snimili tebe, ali si ti bio prva epizoda. Zor je bio 0. podcast. Da, ali tebi ovo sad nije kao prvo pojavljivanje na podcastu. Bio si u podcastu Stripoholics. Stripovedač. Pozdrav za stripovedače. Kaži mi, bilo je to jedno zanimljivo pitanje. Prvo ćemo pričati o stripu, pošto si ti čovek, vrate, posle ćemo preći na rap. Pošto je to meni lično zanimljivije, ali kao sad te ljudi znaju kao neko ko crta stripove, kao ilustratora. I bilo je to, recimo, jedno zanimljivo pitanje na tom podcastu vezano za tog Kapetana Srbiju. Da. I to me interesuje ko je Kapetan Srbija i da li je to kao parodija na Marvelovog Kapetana Ameriku ili... Pa pazi, u suštini Kapetan Srbija, počelo sve kao sprdnja na Kapetana Ameriku, ali u suštini to smo drugari ja došli na ideju, pa su taj drugar i još jedan drugar napisali scenariju koje je totalno ludilo. U suštini Srbi kao su jedini narod koji je u cijelom univerzumu ostao normalan, nije postao hibrid vanzemaljaca i androida. Znači nije naučna fantastika, nego realnost. To je sasvim realnost. I fora u tome što ta vanzemaljska alijansa vrši pritisak na Srbiju da se, izgradi mračni toranj koji će moći da kontroliše Srba, ali kao Srbi su zajebani jer imaju taj nožak koji se zove inat. I ne može niko da ih pokori i onda su krenuli da prave toranj. To je kao ni štit od Kapetana Amerika. Da, ali u suštini Kapetan Srbija ima Teslinu tehnologiju. Sad, Kapetan Srbija. Teslina tehnologija. Ne, što to ćeš otkriti kad pročitaš strip. Ima. Ima, da. Ja, kažem, jel to se radi na tome, jel to stalo? To sam počeo da radim pre, sad će, 1.5 godina. I onda sam uporedo izbacivao te kratke stripiće i onda su mi momci iz strip bloga kao rekli, ajde uradi 40-50 tabli tih sitnih stripova. To je strip blog, strip sa margine, prvo izdanje koje sam doneo da mi potpišeš, a imam i drugo izdanje. Pozdrav za strip blog, kupite stripove, nisu skupi, podržite rad naših domaćih autora. A kaži mi, pa posle ćemo početi o počecima, nego sam tada ti kažem ko su glavni negativci. Posle ćemo početi o počecima stripa, to kako si ti zainteresuo, nego sad zbog Kapetana Srbije hoću da se vratim. Ko su mu glavni neprijatelji? Pa glavni neprijatelji u prvoj epizodi su ta glavna alijansa, imaš 2 predsjednika koji vode sve to. I u suštini oni postavljaju taj mračni toranj pod izgovorom da to kao neki spomenik, razumeš? I to 3 lika, Srboje, Trboje i Hakoje izvaljuju i onda tu nastaje presek i to ćete pročitati dalje. A se i Hrvoje pojavljuje kao Vigilante. Hrvoje će biti u nekim drugim epizodama. Hrvoje Vigilante. Tako da u suštini, nešto je najzanimljivije što Deadpool. Kad su mi krenuli pišemo taj scenariju, par nedelje kasnije je počela priča oko 5G mreža, stavljaju nam 5G mreža ludilo i onda kako gledamo su mi kao, brate, razumeš, ovo postoje... Krenulo je Teslina tehnologija da radi. Tako da, bit će to jako dobra priča, samo da kad završim ove kratke
stripića, onda se vraćam na to. Na čemu sad trenutno radiš od stripova, da izlazi, da znamo da će izaći? Sad radim jedan strip, ima 19 tabli, to je mislim najduže što sam do sad uradio. Tako, konto sam da ću ga završiti do 1. maja, da ga pošaljem u Leskovac, ali vidjet ćemo. Tako da, to je to. Ajde, pitanje iz režije. Koliko stripova koji si ti radi do sada se stavi sebe kao glavnog lika? Da, sad čekaj, samo 95% ponovim stripova. ja pitanje, pošto se ne čuje, u koliko stripova si sebe stavio kao glavnog lika? 95%. U 95%. Pa dobro, ja bi to radio da znam da crtam. Pa pazi, fora je u tome što uglavnom mi se, to što se dešava u stripovima se desi meni, Da. i on samo malo napumpaš, razumiješ, tako da to je sve istinito. A kako si ti zainteresovao za strip? Mislim, znam ja da si ti ranije crtao, ali nisi se toliko ozbiljno tome posvećivao. Kako je došlo do te zainteresovanosti? Pazi, krenuo sam crtam stripove u srednjoj, ali to su bile sve budalaštine, znaš, kao strana 2 za ekipu iz razreda. I onda kad smo krenuli da repujemo, to je stalo. Znači, nema stripova, nema ničega, crtamo grafite i te zajebancije. I krenulo je sve ponovo sa Dirty and Lazy. Znači, tad sam napisao prvu epizodu, krenuo da crtam. Ali to je bilo samo online si kačio, tako na Face i na... Pazi, taj strip je imao, 4 puta sam gradio iz početka, nisu mi sviđali kostimi, nije mi sviđalo kako izgleda. I na kraju, ispalo to super. I mislim da prvu epizodu ostalo je možda još 3 stranice završim, ali se tu pokačio sa Simonom oko toga, pa nisam završio nikad. Čekaj, šta je on radio? Je li on radio nešto o tom stripu, scenariju ili nešto? Nije. Ti sve sam radio? Ja sve sam, i onda sam ga pitao, znaš, daj brate, pišemo zajedno, jer kao, to je strip o tebi i meni, kao glupo da ja pišem fore i za tebe i za mene, je. I on je rekao, kaže, da, se glupiraš s tim, niko to će čita sem Zordana. Jedan će to Zoki Radovano da čita i niko više. Dobro, ja sam čitao. Ima nas dvojica, nas je bilo. Tako A na kraju se ispostavilo da je bilo i više ljudi, mislim, posle si izdao i za strip blog. Ali to su ovi noviji, da. Znaš, mislim... Evo, hoće pitanje iz režije Zoki. Prvo, strip je bio zanimljiv, pa si zbog toga počeo da radiš strip, ili si znao da crtaš, pa si, pošto znam da crta, hoću raditi strip. Da, znači da li si... Čitao stripove... Da li si bio fan stripa pa si počeo da crtaš stripove ili si samo skonto zašto dobro crtaš? Pa u suštini treba da crtaš stripove. Pazi, još kako sam klinac bio, to su bilo stripovi, non stop smo čitali stripove, znaš, i Alan Ford i Politikin zabavnik, stripoteka. Znači se ranije dok sam pošto sam četvrtkom išao na neku vakcinaciju, svakog četvrtka, to je bilo stanemo trafika, kupim sve stripove koje imaju. I onda posle toga su došle Master Sveske, He-Man i Ludila. I bukvalno je tu krenulo, tad sam precrtavao, gledao iz tih Master Sveske i crtao sebi kao te neke stripove, mislim isto je sve to bilo, sam se ja crtao. Kao da je pokret najzajebaniji kad se crta neku akciju u pokretu. Pa da, jer to zna dosta da bude ukočeno, razumeš. Ali i posle srednje škole to došlo kao zajebancija, znaš, koja je priča, fora, neko sve ću baciti na papir i posle toga je sve tako krenulo. Znaš, dobiš ideju za priču kao, ali bi ovo bilo dobro za film i kao, ne može film, evo može strip. A koji ti je bio omiljeni strip? Mislim, prvi omiljeni strip. Prvi? Alan Ford. Znači, to je kao klinac sam baš volao Alan Forda. Volao sam Dylan Dog, ali šta se ja tad znao, ništa, bio sam klinac Meni su bili Dylan Dog i Diabolik. Da, sad će se Diabolika, zato što to je tamo početak 2000-ih. Ne, prvo sam počeo sa Mikijevim zabavnikom. To je bilo 96-7, ja stavimo 6-7 godina. Da. I onda sam posle prešao na Diabolika, zato što su čak bile neke stranice ponekad u boji. I onda ja kad vidim da je strip u boji, meni je to bilo haos. Kao šta god, koji god da je strip, i baš je bio, seća se, jedan Diabolik da je bio u boji, to mi Ćale kupio. A sećam se da sam posle i Dylana Doga, recimo, ali nikad nisam volao ove Zagora, Kapetan Mark i tako taj fazon, to me uvek smaralo, te priče su me uvek smarale. Više sam volao tako te neke naučno-fantastične, tipa kao što je bio Dylan Dog i čekaj kako se zvao neki sličan lik, isto bio oni neki... Nije Blackstone bio, brate, on više za Zagora. Kako se zvao, oni plavi lik isto što je bio neki Marty Misterija, da. To sad krenuo da čitam nedavno. Marty Misteriju i Dylan Dog. Prve epizode se zove Ljudi u crnom. Da. Ne sjećam se. Film nije bio u planu, brate, 80-te možda. Zoki ima pitanje. Koji deo najteže crtaš ili nešto? Koja je poza najteže da se crta ili deo? Poza ne toliko
nije toliko komplikovan koliko su same šake. Znaš, ono, šake treba nacrtaš, znaš, pogledaš kao to izgleda jako jednostavno. Ali gledaš sebe kako držiš nešto ili uslikaš nešto ili gledaš sliku? Zavisi šta. Naprimjer, sad na poslu, ajde kažem, radim kao storyboarder u studiju jednom, imaš ogledalo pored i grimase kad crtaš, gledaš svoje grimase, ali na primjer šake ili ufutkam iz tog ugla kojeg treba crtam ili nađem referencu na netu. Znaš, ono masa puta, pokažu ti posle snimak kad sam crtao nešto i sad treba uradim neki pokret ludački koji ne mogu nađem na netu. Staviš telefon, snimiš sebe kako to radiš, razumiješ, i onda pauza i kao, to je to. Pa da. Pošto sve tehnike znaš da radiš, slikanje, crtanje, grafički dizajn, sve, šta najviše voliš, šta najbolje radiš? Pa najbolje radim, Šta najviše voliš? Ajde, nešto vjerovatno ima možda volim, nešto da bolje radiš, ali volim ne sviđa ti se. sve da radim, znaš, volim i da slikam, volim i da crtam stripove, volim i digitalan rad, inače, i vajanje. Ovo su tvoje radovi. Da. Mislim, ono, znaš, najviše me opušta slikanje po platnu, to mi je ono omiljeno, a mislim da sam ono u digitalnom kolažiranju i paintu, to mi je ono master, da, to znam koliko sam dobar. Nisam to radio od kako smo se preselili iz Zrenjanina. Kad je bilo oni fijasko u kulturnom što si treba dođeš u Zrenjanin da crtaš, to je da se dobro sećaš što toga. nije bilo. To je dobro što nije bilo, da. Šta sam teo još da te pitam vezano za strip, da, ja recimo ne mogu kažem da sam neki jako veliki, ja sam poštovalac, ali nisam neki fan da skupljam sve žive stripove, pratio sam neke domaće i uglavnom kad god je neko od domaćih hteo da izdaje strip, izda 5-6 delova i tu stane. Bilo je tu baš onako dobrih pokušaja nekih science fictiona. Generacija Tesla. Da, i bile su dva, bilo je nešto kao sa vilenjacima i bilo je nešto kao u svemiru, 2000 recimo 9. 10. da je izašlo, ja sam to baš redovno kupovao na trafikama, ali izgleda da je to puklo. I ako god da je nešto probao da radi nebitno, uglavnom domaće, svaki put je puklo. Šta misliš, čemu je problem? Problem je u tome što... I da uopšte postoji zainteresovanost za strip? Pa ima jako velika zainteresovanost, ali uglavnom za strane izdavače i strane stripove, znaš. Uglavnom sve je superherojski, Marvel, DC i to ili... Ima dosta tih, ali kod nas, na primjer, Zlatna serija, Zagor, Tex, znači to ima jako veliku fan bazu. Ali to su, ja mislim, sve stariji ljudi, 45 plus, 50 plus. Kao i za ploče, recimo ja sad skupljam ploče, snimit ćemo posle da vidite ploče, baš radove ćemo snimiti da vidite na letove. Skupljam ploče i onda kad god vidim neke rasprave, uvek stare ploče, stariji ljudi, ništa što mene i konkretno zanima, jako teško nalazim, razumiješ? Tako isto i za stripove. Ali, čuo sam da kažeš, klinci se sad lože na ove, da se kažem na anime, ali na mange, da. A mange se čitaju sa desna na levo i imaju 100.000 stranica i jako se brzo čitaju, a je li ima na domaćem? Ima. Domaće izdanje mange? Ima, mislim, nema niko kod naših ko... Dead Note i to, ne znam. Pazi, ne pratim toliko mangu, znam da je kolega sa posla donosio neke mange, ne mogu se tačno setim koja, znam da ima neka spirala u pitanju i stvarno je jeziva priča i dobar je crtež, ali znaš, nekako ne mogu ja to da svarim. Ne znam, meni to nije, manga mi nije toliko zanimljivo, volim anime, ali u talasima, znaš, nekad mogu gledam kao 2 meseca gledam samo anime i onda ne mogu 2 godine uopšte gledam, znaš, nemam kao malo gledam, malo ne gledam, nego tako u naletima. A kaži mi, od ovih kao mainstream, ne znam, Dark Horse, Marvel, DC, i da li imaš neko ko ti onako omiljen i od crtača ili i ovako od superheroja, mislim, ko ti je... Ranije dok je... Koga bi voleo da crtaš od tih superheroja? Voleo bi da crtam Konstantina i Ninja Kornjače, to mi je To ti je, to recimo, to je dobro pitanje. Znaš, kao... Dobro setio. Crossover sa Ninja Kornjačama i Konstantin. Pa da. Ili ja da pišem i da crtam sve. A ko ti je tih mainstream izdavača onako najpribližniji?
pazi, više volim... Marvel ili ovi drugi? Pa više volim DC, brate. Jel da? Marvel mi je ono, znaš, previše šareni za decu. Jel da? Da, znaš, ali i DC je sad počeo malo onda da fušari. Tako da ono, Dark Horse... Da, pričamo o stripovima, znači ne o filmovima, o crtačima i to, nego samo stripovi. Da, stripovi, Dark Horse isto dobar. Kažeš ti Vertigo ranije što ima izdanja, to je ono ludilo, naprijed Sandman, pa Hellblazer, znaš, to su mi ono, pa to je Hellblazer. Da li misliš da uopšte strip može taj tvrti povez da spase od propadanja? Pa, pazi, strip... Pošto vidim da ljudi uglavnom sad više vole to kao knjigu da kupe, ono, na 500 stranica i jeste da je skuplje, ali ono, znaš, kao deluje kao kolekcionarski knjiga i da. Znaš, baš ćemo snimiti posle da vidimo malo tvoju kolekciju stripova i to. Strip je, zahvaljujući ono filmovima Marvelom i DC-evim, ono stvarno eksplodirao. Jer ranije od pre toga bilo zatiše jako veliko što se toga tiče. I da nije toga bilo, mislim da ni stripa kao sad, kao kakav je, ne bi bilo uopšte. A ko ti je recimo od autora stripa ovako? Grant Morrison, ono, kraj. Mislim, on je pisac, ako si gledao možda Doom Patrol seriju. Paw Patrol sam gledao. Nisam gledao. Doom Patrol, ako si gledao, kako zove, Happy. Happy, onaj... Happy sam gledao film, ne, serija ili film? Serija, da, gledao sam. Jednorogom plavim. Da, on je lik što isto... On je pisao da li je Arkham Asylum. Da, to je bila strava serija, znači, poručujem to svima. Justice League, da, on ima, mislim da je njegov taj Justice League najbolji ikada napisan, brad. I to, i Batmana isto dugo pisao, i Wonder Woman, ali od njega su mi ono, Invisibles i Flex Mentalo pobjeda. Najjači stripovi. A od domaćih imaš neko poti domaćih? Pa. Je znaš Mirka Čolak? Znam, da. On je komšija s Lesnine. Mislim, sad više ne živi tamo, ali moja vrata od stana i njegova vrata od stana se gledaju. I sad ću se kad sam bio klinac da on meni dao njegove stripove, ono, ja se razbolim i kao, evo ti, pa onda bi onaj Mandrak Mađioničar. Da. I ne znam što je on meni to davao. I nisam morao ni da vratim, ono kao pokloni mi čovjek, razumeš, i onda ja idem kroz kraj i kurčim se, znate moj komšija, on crta Spider-mana. Čekaj, on tad crtao? Pa tad je počeo, tad je prvo, ja mislim Red Scala da je prvo bilo, i ja nisam to od njega čuo, nego nisam ja u kontaktu već dugo, ali sećam se da sam negde na internetu pročitao kao Srbin crta Red Scala i Punisher. Da. I onda sam posle u nekim drugim njegovim intervjuima čuo da bukvalno čovjek sve živo radi, znači sve superheroji sad, ja mislim. Nisam znao, čuo sam za to pre možda, kažem, par godina, ali što se tiče naših, znam da Stevo Subić, on kida, razumeš kako crta, on za Francuze, mislim, i za Italijane radi. Znaš, mislim, ono, njega moraš poštoviš, pošto ste sugrađani, razumiješ, znamo se 100 godina, ali od ovih ostalih, Zoran Janjetov, Kerac, znaš, to su ono jako velike imena u stripu. Što se pisaca tiče, mislim da je Marko jedan... Da li je Gaša strip, srpski strip ili italijanski? Misliš je onaj Gaston? Nešto, znam da je bio neki, da je neki Srbin njega crtao, to sam gledao baš u strip blogu, ja mislim da je neko... Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my god, stop fucking lying, always lying to me. You lying so much, you making it hard for me. Mislim na Gašu Šepretlju, ja mislim da je to čak francuski strip, ako se ne vara, možda italijanski. To se ne razumijem, a možda i belgijski. Gledao sam jedan, da li sam se istripao da neko od naših crtao. Moguće, jer imaš dosta naših crtača koji rade za Italijani i Francuzi. A kako to u tim zemljama, ti znaš, je tamo mnogo rasprostranjeniji strip i to? Pa jeste, znaš, francuski i belgijski strip su jako cenjeni, znaš, mislim, imaš čak, ono kao, zove se to belgijska škola stripa. Po stilu se prepozna odakle dolazi strip. Mislim, vidi se to i, znaš, Marvel i DC imaju određen način crtanja, i likova, i kako se boji, kako se senče, znaš, kad pogledaš, evropski strip mnogo onako surovi, Sugorov grafički, brate, što bi rekao, Jelić, mater. Da, ja više volim kad je haotično, ne volim onako kad je sve...
Znam, da. Nekad mi to smeta, znaš, kada je ono crtež nije onako kako meni paše, može priča bude dobro koliko hoćeš, znaš, ali teško mi jako bude da čitam. Ne, ja recimo, sećam se kad smo mi bili klinci Zoki, kad smo crtali, mi smo dobro crtali, ali nismo nikada realistične likove pravili, uvek smo onako kao iz crtanog filma su nam bili svi. Top dvojice u razredu. Da. Ali kako smo krenuli da repujemo isto, nije nas više to interesovalo, Pa znaš. Čekaj, ja pitanje jedno, trojice u Zrenjaninu koje radi Marvel? Pa ne znam ne koliko znam. ima ljudi iz Zrenjanina, ali znam eto za Mirka Čolaka Čolak. radi za Marvel. Steva radi za Francuze i Italijane. Sad, ko je treći, nemam pojma. Treći, javite nam se da uradimo s vama podcast. Ti se ovo što je priča, svega ne moraš da Da. Ovaj, Ali šta ću je morati da titlujemo. Interesantno kod crtanja, ja na primjer sad koji pratim te filmove, strip filmove i sve to, kada brate sad DC koji pravi katastrofalne greške, kada hoću nešto da napravim manip na Photoshopu. Šta napraviš? Manipulacija. Aha, da. Zato što jedino što znam približno dobro da uradim. Ali, brate, bih volao da mogu da nacrtam sve to što zamislim. I koliko u suštini crtanje je... Ovo je Zokijev vlog trenutno, šta bi volao da radi. Koliko hoće, pitanje. Koliko je crtanje, brate, svet za sebe, jer on šta god zamisli u svojoj glavi može da prebaci na papir i da realizuje, brate, šta god, razumeš, bukvalno. Tako da, verujem da je interesantan medijum u smislu bukvalno širenja, brate, Pa, pazi. Znaš, mogu ti kažeš da samo meni nikad nije dosadno. Znači, bukvalno svako slobodno vreme ja iskoristim da crtam. Kada bukvalno imam 5 minuta slobodnog, uvijek nešto žvrljam. Znaš. A dobro, to je sve što vežbaš na kraju, kad ga masteriraš, nije ti problem. Kontam je on kad je vežba i ti da radiš to svaki dan. Ja pogledam svoje crteže od samo pre 3-4 godine, mi je to smešno, brate. Znaš, kao, brate, šta si ti crtao, razumeš, kao katastrofa. Kaži mi, ti si radio neke igrice, brate, crtu si likove, ilustrovao, u Pa stvari. pazi, radio sam i u ovoj drugoj firmi sam radio karaktere za igrice, u prethodnoj sam radio Jesu to neke popularne igre ili... Pa jesu, zavisi kako gledaš, znaš. Imaš to tržište koje se zovu casual Pa games. je to kao Android igrice ili za browser igrice ili kao za Steam, na koja platforma? Imaš ih na Steamu, imaš ih za download, to se uglavnom preko Big Fish sajta prodaje, imaš ih za telefon se pravi, bukvalno možda ih igraš svuda. Ali to su kako što rekao, casual games koji nisu nešto zahtevne. Tražiš neke, ti si tajni agent, pa rešavaš ubistvo, pa kao gde su makaze, puzzle games, da uzmeš makaze, da staviš u džep da bi odvrnuo sijalicu, znaš, taj fazon. Mislim, tu sam naučio jako dosta. A si radio neke one RPG igrice, tipa Warcraft i to, da trebaš likove za to? Crto se ja to za sebe. Da. Crto se ja to za sebe pa im pošaljam kojim se svidi, ali uglavnom za sebe. Imam ja tu priču za njih, ali o tom potom jednog dana. Da. A koje su ovako ti, mislim, znam da si mi rekao kad sam te pitao, to jest kad si me pitao šta ću da te pitao, pričat ćemo i o igricama. Ti si rekao da ne igraš više igrice, a šta si igrao kad si igrao? Si igrao Mortal Kombat i ne znam, Skyrim. Pa to je relativno skoro bilo. Pa, pazi, posljednju igricu sam igrao... Skyrim je možda poslednjih 5-6 godina. Tako da, ali bukvalno kad sam 2014 sam počeo da radim u gamingu i tad sam prestao da igram igrice. Znaš, igrao sam ih... Nisi imao vremena, ali te smorilo? Ne, jednostavno toliko sam provodio vremena za kompom, da kad pogled trebaš pro 12 sati da igram igrice, kao ne mogu. A bukvalno do tog momenta znao sam da sednem u 10 uveče i znaš kao, aj samo pola sata pred spavanje da opalim, da se skontaš da je 5 ujutru i svanulo i kao... I bukvalno kad sam dobio ovu figuricu Batmana, za rođendan dobio sam igricu sa njom. I kao, aj mogu bi da odigram, znaš, da probam sad. Ubacio, odigrao pola sata i kao, brate, ovo smara. Ja sam relativno skoro kupio Sony i fora je što, recimo, ne igram baš kao svakodnevnu igricu, ali kad nabavim novu igricu, igram je dok je ne pređem i to znači igram 3-4 dana bez prekida i onda ne igram po mesec dana. Ja sam znao da pređem, primjer, kako se zove to? Tomb Raider, ovaj novi,
prešao sam za jednu noć. Znači, seo sam tako 9-10 uveče dok nisam završio, nisam tako sam ja Last of Us prešao za 3 dana manje. A Skyrim, toliko sam ga igrao da nisam nijedan quest teo da propustim. Bukvalno sam sve rešavao i još neke ekspanzije i kako promenim sistem na kompu, tako sačuvam save-ove. Da, save-ove sačuvam, da. I onda sam, to sam ja isto radio. Ovaj komp kad sam uzeo, prebacio sve, instalirao, da pokrenem Skyrim, nema save-ova. Nema save-ova, zborio sam da prebacim. Na USB, brate, staviš i sledeći put. Da. A Steam, ovo je dalje crack pirat. Koji je najbolji film, po tvom mišljenju, da je urađen po stripu? Batman, Michael Keaton. Jel da? To oni da mu se vide bradavice, jel da? Ne, to je sa ovim George Clooneyem. Michael Keaton je prvi, oni sa Jokerom. Da. Čekaj, to je ono da je oni pingvin, jel to? Jeste, da. Mislim, znaš... Ne, ali meni je možda ovaj Dark Knight mislim, nije mi to sad zbog stripa, nego se nadovezujem na Batmana. Možda ovaj Dark Knight, taj kao trilogija, a najluđe mi je ono kad je Schwarzenegger, onaj Mr. Ledeni, da. Kad sam imao 7 godina, dobro, i sad kad vidim ono... Znaš šta je razlika u tome, što kad pogledam Dark Knighta i sve to, znaš, pogledaš Jokera, ovog Heath Ledgera kao Jokera, pogledaš Bane-a, tu su mi ono, znaš, kao Bane je terorista običan za koji ti treba policija i vojska. Ne treba ti Batman, brate. Znaš, Batman ti treba... Viš, to je zanimljivo što su 90-ih i 2000-ih svi ti superherojski filmovi namerno rađeni da što više nerealno izgledaju, dok ovi sad baš ono kao nećemo stavimo taj kostim, kao mora da izgleda što realističnije, znaš, kao ne može da okreće glavu, ludilo. Jer slučajno da vidiš Supermana, ono, kao da ima gaće crvene preko. Da su ukljene realnosti, tako nekako. A sad je Pix jedan i drugo hoće da ti smeste u pravi stvarni svet, ali sa pomoći Microsoft. Mislim, znaš, ne mogu kaži da je to loš film, ali po meni, znaš, kad imaš pingvina koji ima hordu pingvina sa raketima na leđima, kao tu ti treba superheroj, razumeš, ne ono... Ja, šta misliš o Walking Dead stripu i seriji? Nisam čitao ni jedno ni drugo gledao. Ne voliš te zombi teme? Volim zombije, ali Čobirić mi je bio cimer jedno vreme i onda je što pričao o Walking Deadu i kao ja ne mogu ovo. Ne, ja sam bio jako veliki fan Walking Deada prve 3 sezone, a onda su krenuli mnogo da se gube, ono samo da ostavio cliffhangere između sezona uglavnom, kao gledaš 12-13 epizode, ništa se ne desi, onda kao cliffhanger za sledeće sezone. I da, to sam bolje ti kažem, ako nisi čitao Ninja Kornjače i Batmana, strip, ako si gledao crtani? Gledao sam i crtani, gledao sam i dokumentarac, crtani je dobar, to je odlično. I zato sam skontao da je He-Man prvo bio strip koji je služio da proda igre. I onda su krenuli crtači i sve ostalo. Da. A strip uzmi pročitaj, baš zbog stila crtanja, onako je sirovi, znaš koliko je bolje urađeno od crtača. Ne može se porediti. Ili imaš neke stripove koje bi preporučio da nisu mainstream, da ovako čitam? Da nisu mainstream. Koje ti voliš da gledaš da nisu mainstream. Ja ću to sve da stavim dole, slike i to. Eto, na primjer, ako nije čitao Last Ronin, sad isto Ninja Kornjače, pročitao sam prvu epizodu, drugu nisam stigao još. Znači, priča je ludilo, smešteno u budućnost. Sve kornjače su mrtve osim jedne. Koja nije ni jedna od te 4. Jeste, odmah sam izvalio na početku koja je kornjača, ali Druka, Razoki, ovo ćemo cenzuriš. No, stvarno odlična priča. Ninja Kornjače, onda Invisibles od Grant Morrisona, Flex Mentalo, Doom Patrol, I Hate Fairyland od Scottija Younga. Ne bude to za početak. A od animiranih filmova koji nisu kao crtači, nego ono tipa, dobro, ajde, to jeste heavy metal, si gledao heavy metal? Da, kako nisam. Strava, heavy metal. Onda čekaj, šta je od tih kao tog tipa crtanih filmova? Imaš Ralph Bakshi što je radio Mačka Frica. Ima, kako se zove sad taj, isto njegov crtani. Ne mogu sad setim. Ali u suštini isto je rađen kao Lords of Time, zaboravio sam, ista fora kao heavy metal, na istu foru, znači heavy metal rađen je u stvari po stripu, koji imaš magazin heavy metal koji je 70-ih krenuo u Francuskoj da se
objavljuje, gdje se samo naučna fantastika objavljivala. Poznato mi je, šta je to koje... Pa tu ti imaš iz delova. dokumentarni crtani, ono kao, zove se heavy metal, neka riba, neke Da. ono, nerealne scene, tako to gledaj, zanimljivo. A sad polako prema što krenu na muziku, hoću da vidim da slučajno nešto nisam zaboravio što se tiče stripa, znači, ali ima sad nešto, šta sad sledeće što će da izađe, da možemo da ispratimo? Pa kažete, izaći će sad, misliš od mojih radova ili... Od stripova radova, da. Od mojih, pa taj što radim, od 19 tabli, još uvijek nema naziv, ali Ja kako to sam ja izvinim sad što prekidam, dosta ljudi mi je rekao da prekidam svoje goste, ali ja, znaš, ono, bacam freestyle dosta i stvarno ću se truditi da to ne radim, ali da ne bi zaboravio. Kako je nastala ta saradnja sa strip blogom? I su oni tebe zvali, s ti njima nešto slao? Ja sam vidio, u stvari, Ortak mi je poslao njihov sajt, kao gledaj što, znaš, objavljuju priču o stripovima, bla bla, super sajt. I jednom, znaš, uradio sam par stripova, kaču ih na Face, što im ne je poslao, vidio sam da imaju kao autorski strip, rekao, znaš, ili biste objavili nešto od ovoga i on kao super može i tako je krenulo. Bukvalno odlepili su na ovaj prvi ponedeljnično jutro i onda je krenulo redom da ide. To, samo kad si ljubitelj nekog medija, kao, Pa da. ja radim ovo tako, radi mi se, kao, nama se to sviđa isto i mi to tako, zato što nam se gleda i čita i kao... Momci bukvalno rade to iz ljubavi jer nemaju nikog profita od toga. Tako da i ovaj strip sa margine je krenuo kao, znaš, kao ajde da objavimo, čisto se napravi, znaš, ljudi koji su objavljivali na tom sajtu da imaju u štampanom izdanju, pa kao od prodaje možda se napravi neka izložba za ljudi koji su crtali, međutim puklo je, brate, toliko se prodao prvog broja da nisam mogu da verujem, jebate. Da, znači mislim da 3 ili 4 puta su doštampavali tiraž. Strava. Ja jedva čekam, brate, mislim, verovatno će izaći sad i treći deo. Malo mi je, jedina stvar koja mi se ne sviđa, ali to znam da svi tako rade, ali to se meni generalno ne sviđa, što su jako kratki stripovi ili su nedovršeni, što to bukvalno kao reprezent crtača, razumeš, u toj kao svesci, ti imaš, ne znam, 5-6 stripova, ali sve nešto po 2 stranice. I kao bukvalno, ko da dobiješ, znaš kad je bilo 2000-ih, kao kupiš igricu, ali to je samo demo igrica, kao jeste 200 dinara, ali kao to je samo demo, ako hoćeš onda možeš kao Cypher, da. Pa bukvalno kao Cypher, ali za... Strip je u stvari forma repovanja, znaš. Kao crtaš, pišeš, tu si, underground. Eto nam naslov za podcast. Pa da. Strava. Hteo sam da te pitam, kako je došlo do toga da ti uopšte slušaš rap, pa posle kako to da ste ti Sime repovali? Hoću da te pitam masu stvari, kako uopšte u Kleku, da ste, mislim, verovatno u srednjoj školi ste to, kad ste krenuli, gde ste se upoznali Sime i ti? Sime, inače, tvoj drugi iz, ne kažem, benda, niste bili iz grupe. A moram da objasnim ljudima, znaš, koji ne znaju. Znači, Sime i Nole su old school zrenjaninski reperi, iako su iz Kleka, oni su naši, mislim, niste prvi, niste prvi. Prvi su bili... To mi zanima, sve to hoću pitati. Znači, kako je počelo, ko je tebe zainteresovao za to? Pa, mislim da to bio 8. razred, do tad sam bio, kao što kažu, prljava metalika, slušam metal i punk, i dok nisam čuo Dr. Dre-a Keep the Heads Ringing, znači, kad sam čuo taj bas i to ludilo i kao, šta je ovo, znaš, nisam čuo do tad ništa od toga i odmah posle toga sam čuo Snoopa. Prvi album, mislim da je bilo What's My Name, spot, on sam pretvara u Kjera i to. Da. I tu je bio kraj. Mislim, tu su bilo kao Gru i Montenegirsi, ali to mi je bilo, znaš, kao... Ali te to neko navukao na to, ti dao kasete, CD-ove, nešto, ti slučajno TV-ovo? Ortak je došao sa Walkmanom u školu, imao je Burazer u BG-u koji mu snimao kasete. Da. I ovaj kao je slušaj ovo, ja kao šta, stavio sluški, krene. Dr. Dre, ja kao šta je ovo čoveče, znaš, odlepi mi, znaš, par meseci posle toga, znaš, čuo sam tu stvari, to je to, ne znam šta je to. I on se čuo Snoopa i krenuo u srednju školu i onda imaš, kako se zove, Music Shop Time. Da, ko Šipkinog Čaleta. Ko Šipke i Roljage i onda sam tu obitavao non stop, kupiš kasetu, odeš i kao
kreneš se tripuješ, šta je ovo čovječe, skroz novi pravac. Inače, taj Music Shop je bila jedina prodavnica u Zrenjaninu gde su prodavale kasete i CD-ovi i Metal Mungos, Mike. bio je Mungos jedno vreme, ali jako kratko. Tu smo kupovali prve CD-ove. Tu si mi kupio CD, da dođe kod mene da presnimi na kasetu, jer nije imao CD-ROM, razumeš. Da on kupi CD da mu ti snimiš kasetu, a tebi ostane CD, strava priča. I Ja imam zanimljivu anegdotu sa Šipkinim ćaletom, ja išao, tad sam još bio klinac, znači nisam imao nešto sad konkretno da slušam, nego kao svašta sam slušao i onda slušao sam i Gorillaz, i Eminema, i 50-a, i Limp Bizkit i sad ne znam, izašao novi Red Hot Chili Peppersi i ja onako sav srećan idem kao kod Šipkinog ćaleta i kao dobar dan, i ono onako smar, kao dobar dan. I ja kao, jel imate nove Red Hot Chili Peppersi, ono ovako. Ima. Ja rekao, a koja je cena? Kaže on, 2000 maraka. A ja ono klinac, sav zabunjen, 7. 8. raz, kao, dobro, izvinite, doviđenja. Ja, ne, pa, mislim, zabavao me. Sam bio klinac. Da. Ja sam, sad sam tu kupio Games to be sold, not to be told, Snoopovu, gde svaka treća pesma nije do kraja. Ne, ali nego onako je fade outovana, razumeš, razumeš kao da stane na kasetu. Skinuli ili sneteli, presnimili sa radija. To je ono Bugarin. Da, i dobro, i znači navukao si se na Drea i Snoopa i krenuo si u srednju, da li si ti tad navukao Simeta pre toga ili posle? Sime i ja se nismo poznavali, mislim, znali smo se iz osnovne škole, ono kao mali Sime i kao ja, razumeš, što ono... Koja je razlika između vas? Ja sam 81. on je 5, znači 4 godine. Ja sam tu nešto petljao sa Com iz Kleka, znaš, kao tu su pravili neku grupu Ludilo. Kako se zvala grupa? Bad Trip. To hoću sve, jednom ću, brati, da namestim dokumentarac, zrenjinski rap od vremena Turaka pa do sad. I pa to, ali moram da... Znaš šta je zanimljivo, što ima, jesi čuo za nečastivog MC-a, brate? Ne. On je, ja mislim, stariji od tebe, inače, jako zanimljiva priča, on je bio obezbeđenje u poljoprivrednoj školi i lik je video kao da ja slušam rap i to on kao, znaš ti da sam ja reper? Stari, mislim, 75-6 godište. I ja rekao, ne, kao, baš ću da ti pustim, kao i ono mi čovjek na MP3-u, nije htio mi prebaci pesmu, kao da mi da čujem, i kao to je kad sam bio MC Nečastivi i to je bilo, ko zna, on snimao to još 90-ih, ja rekao, strava, ali nikad nije htio da mi da, nisam ga ni vidio. Pazi, mi smo to krenuli, to ja, mislim da je bilo, ja sam bio prvi srednje, ja mislim tako. A jesi uvek zvao Nole? Jesi imao neko umetničko ime? Da, mislim, jedno vreme sam bio Kasper. Kasper, to znam, ono kao A.K. Kasper. Znaš, kao smorilo, kao šta si mi Nole, brate, to je to. I u suštini, sa tom smo ja tu kao nešto pisali neke tekstove i ja sam imao komp, ali nisam imao zvučnu karticu, znači taj komp nije imao Windows. Ali to je sve bilo kućna produkcija? Pa naravno, brate. Sve, ono na onaj Grisini mikrofonu. Kakav mikrofon, brate, znači imao sam dvokasetaš liniju. I tu na jedan pustim beat i onda tu ga hvatam, razumeš, pošto nisam imao kako napravim matricu, pa smo krali one lupove, razumeš, gde god ima slobodno. Pa ga presnimiš, pa ponovo vratiš, pa i onda uzmemo Coin boombox i pustimo sa moje linije da se čuje na zvučnike i onda repujemo tu preko toga. I onda, za vreme bombardovanja, u stvari lažem, da, pre toga bio je nešto po učionici kao tu, repujem, ludilo, i Kleo tu Burazer je išao sa mnom u srednju. I dolazi, kaže, hoće moj Burazer da pravi band, da pravi grupu, kao ćeš s njim. Preko, ko ti je Burazer? Kleo, došao si, brate, na pogrešno imanje, Kleo. Kao, pa ajde, daću taj mi broj telefona, pa ćete on zvati. Ja sedim kući. Kao, boj Burazer isto repuje, daću ti ja telefon, pa s vas dvojci da govorim. Bukvalno, i zvoni mi fiksni. Ja, halo, brate. Jesi ti reper? Ja sam, aj snijam. Možda pravimo grupu. Ajde, brate. Kako će zovemo? Mrsiš muda. To je on rekao. Znači, on je dao ime Mrsiš muda. On je dao, tvorac toga. Znači, tako je bilo jednostavno. Kao, kako se zovemo Mrsiš muda? Brate, znaš, otišao sam kod njega. A Mrsiš muda bila grupa ili je bila kao ekipa? Ne, to smo bili Kleut i ja. To je bila grupa Mrsiš muda, vas dvojica. Nas dvojica, da. Ja sam ceo život mislio da su Mrsiš muda, ti Sime, Kleut,
Citizen, Borić, da ste vi smo svi bili zajedno. Svi skupa skvad. A to je svi skupa skvad. Ja Borić sam bio krstio, ubiđen bre. da su Mrsiš Muda, da ste svi zajedno Mrsiš Muda. Ali u suštini, znaš, odem kod Kleuta i kao, u ovome EJ-u smo pravili matrice. Prvo smo provali u Se samo razlače u sempoli, Fruity Loopsu, jel da, i kao Fruity Loops mi zvuča ono jako plastično, Da. I tu su snimili par A stvari. zvučali su plastično, su sve samplovi bili oni plastični, da ste imali bolje zvukove. Brate, To je pazi, Zoki isto govori, Prvi Fruity mikrofon- plastičan, pa ubaciš nešto što nije plastično. prvi mikrofon na kojem su snimili stvar sam ja ukrao od komšinice male. Tako je zove pesma, ukro sam od komšinice, malo. Život u getu, vraćam se iz škole i vidim crveni onaj mikrofon ovakav, samo što je plastičan crven, znaš, ono kao za karaoke, stoji ovako na kraju dvorišta, razumeš? A ja kući imam one beli, oni za komp, one odvratne. oni čačkalice. I kao, hoću, neću, kao, brate, treba mi mikrofon, razumeš, kao pokupio to. Dignem mikrofon, Pa da, bukvalno. I kao tu smo snimali, mislim, ceo prvi album, smo mi snimili to mikrofonu, već. Tako da, ono, znaš, dođem kući, snimim deo, razbijem ga na 7 disketa i onda idem na bagljaš kod Kleuta, razumiješ, da spajamo i onda ako ti jedna disketa ne radi, ti si ćao, brate, ti si ćao. Koji to maltret pije. 97. 8. Koja je to godina bila 90 disketa? 98. Znači, Mislim da je kad su bila bile 98. 99. sam upoznao Simeta za vreme bombardovanja i tu je bilo fora, znaš, kao, a ti repuješ ovo ono, znaš, Sima imao grupu u osnovnoj školi. Kako su oni zvali? Jao, Ne sjećaš se. White Niggas Attack, mislim da je tako bilo. Mislim da je to, lista. mislim da je to, ali morat ću pitati Simona. VNA. I VNA. Simon, mislim da je bio Vojinović i Kijac, njih trojica su bili u bendu. A su imali nešto snimljeno? I imali su isto na kasete, razumiješ, Imaš ludilo. te kaseti, dan Ne. Imamo ono sve što smo radili Mrsiš Muda na kompu, ali to sa kaseta, ko zna gde je to vred. I onda bukvalno Simet te upoznao, jednu noć kad se crto grafit. Znaš, on došao tu kao, šta ni seri crtaš grafit, brate, daj meni malo. Da. I tu kao skontali si kao, ćemo repujemo, ajde, Da. repujemo, brate, i onda, kao jedno vreme je Simon kao bio deo Mrsiš Muda i onda smo Simon i ja odvojili, Cloud prestao da repuje i kao, Cloud smorilo ga ili šta? a tako nekako, znaš, ono, došlo ovako. Cloud mi je recimo kao Bojić Tif. Znaš, ono kao čovjek koji, kad ga vidiš, nikad ne bi rekao da je reper, Pa da. ali onako baš ima neku tu harizmu, kao ne znam, Moskri, kao Matori, Cloud Bojić, kao... dolazi na nastup, ovako, kartonska maska, Da. Jason Voorheesa, ovako sa onom širokom gumom za gaće oko glave, razumeš? I Došao si, repuje, brate, na brate, pogrešno imanje. znaš niš koliko je to bilo genijalno. Da. Da. Zoki, inače, da. Ne, meni je tu uvijek bilo, Zoki je uvijek bio jako paljivin na Simeta i Noreta, on se jako ložio kao klinac, a ja sam bio u fazonu kao, neki stari iz Renjanina, kao oni su predgrupa, mi idemo kao i oni su isto super, kao da ja i to. I ja se sećam, brate, te Noletove, to smo 100 puta pričali, Noletova zabunjena faca kad je Zoki rekao, aj se slikamo, kao se rukom, aj se slikamo u grinu. Ne, zanatliji, da, ja se toga ne sjećam uopšte, to mi on posle rekao. Da, neki bucku, kao, gde si Nole, kao, ovako sam zabunjen, čak si na toj slici, desna razvojica, vidi kako si ti zabunjen na toj slici. Ja mislim da ste imao tu neki Brown Dukes, jel da? Šta se dešava? To je neka, koja je to godina bila? 2004. 5. Peta, šesta. Nije četvrta. Da. To je ono kad su Marcello de facto promocija albuma i kad ja s Grutin s Bovanom došao, dok Bovana nije bio ćelo. Nije. Mi smo bili, Simon i ja smo bili predgrupa i to su bili Ice i Timbe, da. Dobro, ali to su te godine, mislim, kad su oni dolazili redovno u Zanatliju. Da, Škabo, Marcello, Ice, Bovana je bio... Da, a tad Bovana još bio mršav i bio imao kosu. Nije, mislim... Imao je kosu, nije nosio naočare, niko ne bi rekao da je to sa Bovana, ne bi ga prepoznao. Ima slika Bovana i ja, ima slika Bovana i ja s dugačkom kosom u naranđastoj majici i on isto ovako mršav sa kosom bez naočara. Nikada ga ne prepoznaš. Ja sam Bovanu prvi put upoznao, ono, kad je bio Zrok 03, mislim, da u stvari kad smo otvarali Zrok.
to nam je u stvari bio prvi nastup veliki. U stvari da, prvi jedini nastup bio. Koji instrument sviraš? Išao si na zrok? Da, to sve rockeri, šta tad sviraš? je kako se zove, jel Cerović? Da, kako se zove njegov band? Ne mogu setim. Da, mi smo otvorili kao Zrok, prvi smo bili, znaš, oni posle nas, izlazi kao, šta je, nije ovo Zrep, ovo je Zrok. Da, Zrok. Nije ovo Zrep, ovo je Zrok. Pa. Da, Zrep. Pa dobro, mi smo zvali Zrep, sve što mi radimo je bilo Zrep. Hteo sam da te pitam, kako to da ste ti Sime došli do toga sad da snimate samo vas dvojica, kao, ovi ostali su svi kao ispalili? Pa nisu ispalili, mislim, koga misliš na... Pa, Kleo, cijela ta ekipa sa kojom si nešto. Sa Covom je to bilo sprdnja, znaš, kao pesma dve, mislim da su jedna pesma bila kao obrada gruvog petka. Jeste imali neke ambicije da to kao izbacujete i izdate? Pa, znaš, uvijek stripuš tu kao snimamo CD, ali kao, ne, brate, samo se zajebamo. Niste hteli da uložite pare u to? Ne da uložimo pare, uvijek je bilo tad je još da snimiš nešto ozbiljno trebalo. Trebao si da ideš u BG ili, znaš, u stvari u BG. To je jedna priča Exodus, što je išao u studiju da je Sija snimala, ali ne znam gde, on je čovjek koji je izrađen na prvi album, rap, tako. U stvari oni su i prvi, koliko se ja sećam, tad su zvali, mislim, Tag Nature, Borić, Bole, Anks, i jebote bili još dvojica što su posle u Exodusu, oni Vuk, mislim da se zvao lik, i još jedan, mislim da ih je bilo petorica. A si čuo za Republic rap grupu iz Elemira, ili su iz Elemira, oni? To mi je poznato, ali... Mi smo samo došli jednom do njihovih pesama, nekog albuma, nešto, i da nam je to kao bilo hit, da neko još iz Renjine okoline snima. Da. Kad je Republic, a realno Zoki mi smo počeli snimamo kad smo čuli Ajsna Grutina, ti si rekao kad je bio ako on može da snima, može da snima. U Zori Idoli, sve to, ali... Da. Sve same barabe. Da, mi smo obrađivali, mi smo tako počeli, što je Zoki vadio matrice, mi smo, ne znam, mi smo snimali pesme koje nismo ni čuli. Naprimjer, Vikler i Eufrat, Zoki nađe tekst na forumu i nikad, tek 10 godina kasnije nađemo te pesme i kao Zoki ima neku matricu, kao ti Zoki budi Eufrat, ja ću da budem Vikler i ja kao repujem ajde viči ho, ajde viči hej, nemoj, mama ti je gej, Keva ti je gej, Keva ti je gej, da. Nemoj si kurčiš kad Keva ti je gej. I tu pesmu nikad nismo čuli, nego samo tekst i kao sad ja repujem Viklerov deo, Eufratu. Da. Da. A kaži mi, ko je ovako još iz Renjanine okoline da je snimao, da je to mene, ne od nas kao sad kažemo, dobro mi smo sad kad gledaš ovako Zokija, super old school, nego iz te tvoje generacije neko je bio da je neko kao nastupao, pravio nastupe. Pa pazi, jedino ova ekipa što... I gde su se pravili rap nastupi pre 2004. Pre 2004. Pa to je bilo kulturni. I ko je dolazio u Zrenjanin od repera? Do 2004. 5. Pa evo, sad ne mogu setiti. Seća se, da, Beogradski sindikat je kulturni dolazio. Dolazili su, a? Da, kad je bila promocija Govedine. Da, tad smo snimali na ne Govedine, bože, kako se ovaj drugi album? Govedina bre. Pa Bst Tišinčina je prvi. A Govedina kad su izbacili, a drugi je bio svi zajedno. 2002. ili 2003. Ne, baš single gde je Govedina bila. Aha. I seća se da tad smo pozvali na Stubinu, Kleut i ja i Simen u prvom redu i oni kao ajte gore, razumiješ, to ludilo. Kao više ljudi gore nego da. I Škabo zbori tekst i onda smo Kleut i ja mislim njega repovali, razumiješ, kao loženje. Da, Škabo zaboravio tekst sad i kad je gostao u Balkanskoj ulici, to one gospođe. Znači, baš se vidi da mu je bilo nemirno, da ne znam šta će da priča, brate. A bila je dobra emisija, ali Škabo je baš onako, koga nikad nije video, pomislio bi kao, ko je sad ovaj lik? A recimo, baš volim slušam Škabo, baš svašta ima pametno da kaže. Šta sam još htio da te pitam, Nole? Zoki me požuruje, to jest ne požuruje me, ali kao informiše me o vremenu. Hteo sam da te pitam, kad ste počeli da snimate sa Zokijem, da li vas je ugnjavio onako haos da snimate ili kao... Pa nije. Kako je došlo do toga? Nikad Zokija nisam pitao to, samo zašto se pojavilo, znam samo da je bilo, Zokija rekao, snimam sa Simetom i Noletom album,
gostovat ćeš ti, ja sam rekao važi i to je bilo sve šta sam ja znao o tome. Da, jer Sime i ja smo tad snimili kao taj prvi album. I taj prvi album, kako se zvao? 29 Smokers. 29 Smokers. Ajde objasni šta je 29 Smokers. Ja znam, ali zanimljivo je, pa hoću Pa i sad, da objasnimo ljudi. ja sam iz 29. novembra, Sime je u Saja Kovačića 29. 29 Smokers. 29 je vaš broj. Da. Numerološki ste 29. Nije jasno dalje. Dobro. I onda I onda kao 429 nastalo... 429. Da, i to smo imali probu kod tebe u garaži. Znaš, kad smo pisali... Tad je to nastalo ili... Da, i onda pisali 420 i onda Sime se okrenuo i kao... 429. Šta kurac 420, 429, kao reprezent, ono totalno ne razumeš. Ja sam zvao, što je Nule radio U plusu. Da. Stalno išao i onda i Sime počeo raditi na vreme. Da. Ja tu zbežili i onda smo jednu vreme plejali. Ali ajde pusti Noleta to da kažeš, pošto ti ne čuješ, nećeš se čuti. I kako iz mog ugla. Da. Uglavnom, ja sam ih tražio da oni gostuju meni na albumu. Pa da. Radili smo samo Jam 2. Da. Inače, Zoki tad bio hiperprodukcija, izbacivo je 20 pesama za jedno nedeljno. leto 4 albuma. A pazi, to je bilo stvarno, kao uradili smo taj jedan album i kao, ćemo snijamo, nećemo, tu smo nastupali već, kao smorili se. Da. I onda Zoki Što došao. zapravo, to je jako dobar album, taj 29 zelenih polja. Pa jeste, jer pazi, I cover je do dobar, tada, a i ovako generalno album do je tada dobar. smo Sime i ja krali matrice, brate, uzmeš matricu, napravili smo Ali ajde par što je komada. to je po mom mišljenju najbolje šta ste vi u vašoj karijeri uradili Sime i ti i Zoki šta uradio taj album. Da. Onako, baš se vidi da je rađeno Tu je bilo onako loženje, konceptualno, da je baš... Da. Vezali smo 4-5 pesama. Da. Vidiš, to imate, to bi mogli da okačite na platforme, brate, s obzirom da je to sve autorsko. Tekstovno su imali oni ranije strašnih tekstova, ovdje je bilo bolje produkcije bitovi i ja sam se nekako uklopio sa trava, Da. i tematski sam Da. Da. Ma, jedno što mene smaralo što ono, znaš, kad dođemo kod Zokija, pišemo tekst. Piše, mora da se tekst, piše, znaš, ko da. napiše tekst. Kao u nekoj kineskoj fabrici, brate, kao piši tekst, piši, šta se rimuje sa ovim, ovo i Ispiši ovo. tekst, kao ne mogu, znaš, Da. ja ne mogu, kao ne valja ovo, sranje tekst, onda snimiš i onda skontaš kao, brate, bit je do jaja, i kao usro sam tekst, razumeš, ono kao ne sviđa mi se. A kod Zokija nije bilo popravnog, nego kako Dolazi snimiš, Sime par tako je. puta, dolazi Sime par puta snima. Da. A i najbolji su tekstovi bili kad ih na licu mesta pišeš, ali ako znaš šta si napisao, ako znaš da pročitaš. Za razliku od mene koji nisam znao da pročitam svoj rukopis, šta sam napisao. Da, 100 record take-ovi onda zvuči kao ono Ice Cube, brate. A ti jedan record take i... Pa to iz prvega izbacaš, brate. Follow me, ubitače kao DJ Legal! Znači kako mi iscimo tada. Bilo je pitanje publike zapravo stvarno. Da. Ne mislim da Zokijevo pitanje. Da li ćeš možda snimati ponovo i da li će biti drugi deo nedeljom? Ne, a? Ne. Stvarno su me pitali ljudi da li će izaći nedeljom drugi deo. Šta tu ima drugi deo, brate? Pa svaka nedelja je ista kao šta sve ima da se... Sad izbaći subota. Da, ima i subota večer pesma. Pa da, ali ne tvoja. Ima moja. Ima? Da. To je bilo prvo pitanje. A što, te smorilo snimanje ili samo misliš si izvršio s Pa tom temom? ne to, nego ono da, šta, kao za nedelju ili generalno? Da, za nedelju. Pa nema, to je jedna priča, jedan sanjao, stvarno sam sanjao to. Razumiješ, to je, probudio se i kao, sve to što sanjao, ustao i kao, jebote šta sad sanjao, seo i napisao Koja je tekst. to matrica? To ste nešto hlepili? Džeze, Fame, mislim da je Fame. Pa brate, A pre koga ste sve nastupali ti i Sime, brate, ovako da se sećate? pre Nigrutina nekoliko puta, Dobro. pre Bvane nekoliko puta, pre Prtija 2 ili 3 puta. Ne, nije. To uglavnom pre sve u Prtija Zrenjaninu, što je sve u bilo. A Zrenjaninu. ovako ste išli negdje van? Ne. Bilo je ono kad dođu ovi ekipa iz, odakle su dolazili, kao
iz Obrenovca, iz ne znam šta, Da, to je bilo da. u kulturnom i Da, kao dane to pive, je ne kad znam sam ja šta. uzeo da organizujem, kad su bili Da. ono pun autobus njih, to Jeste, postali s ovim zbagaš se potuku. Jao, a meni glava, ono, ono, kao, moram da ispuštam ove iz grada zato što su zbagljaš, a moram da ispuštam i ove goste. I Kao, na kraju, nemojte se Vuk na kraju svađati, nemojte se pobego, tući. nestao je. Ne, Je tako brate, bilo? samo znam da je bilo ispalo katastrofa, umjesto da svako odradi tonsku probu 2 minuta, Ja, oni su jeste, svaku pesmu, sve su repovali, da. svaku pesmu su Da, morali na da. tonsku probu da probaju. Bio je jedan nastup da nije bio Sime. A bilo ih i jako mnogo. To je ono, kad sam ja došao iz Novog Sada, Sime je ostao da radi, pa smo nas trojica... A najveći nastup koji vam je bio, ono, Beogradski sindikat, Ne. ne? Najveći nastup je bio u San Marku, u otvorenoj bašti, kad je trebao da dođe Nigrutin, Aha, pa nije došao, i onda je bilo tu što nisam bio tu. jedno 300 ljudi, brate. A zar nije bio haos. najveći, ono, kad je bio Beogradski sindikat u Gardenu, pa smo Zoki i ja s vama To nisam repali. ja bio. A to nisi ti bio. Svi smo Da, to smo nas trojica, Ovo je ti nisi bio, bilo, to je sa znači, Simetom bilo. To tad smo bili i Kleut, i ja, i Sime, i Borić, i Kesa, i Eho, znači ono svi, bukvalno cijelo večer smo ono svaku pesmu po 2-3 puta izrokali. To je moj prvi izlazak, bio došao kod nas. Si bio tu? Nisam na kraju ušao, sam došao, bio sam. Znači šta je to bilo? Kleut s tom maskom, ono kao, Eho, pijan, stoji, sad neki lik je stao ispred i oko nas prska pivom. A Kleut, Eho drži ovako mikrofon. I sam čuješ na zvučnicima, doći ti džank jedan! I ako skače. I ako sam on kako proleće s nogom, sa bine uleće liku ovde, roka ga, razumiješ, pada s njim, dole se čuje kako se on dere, razumiješ, on totally hardcore. A šta slušaš sad od repa, jel slušaš nešto? Stigneš Slušam, poslušaš nešto? pazi, novo, stvarno retko slušam, ono pošli Misliš mi novi izvođače ili generalno sve novo? Pa generalno sve novo, trap, ono ne pokušavam da slušam, Dobro, da, nego mislim novi Snoop Dogg, novi to kad izađe, to nema. poslušam, ali Snoop mi ono jako teško padne, brate, ono baš ne treba više da radi. Ali ne znam šta, Cypress je novi. Cypress je, poslušao sam ovu novu stvar, taj nije mi nešto, na primjer, Elephants of Acid mi je bruk album. Redman novi, ono ko da je ono 90-a i dalje, razumeš, odličan je. Sime mi šalje, ono par puta mi je poslao neke, Sime se nove baš onako repere. otvorio, znaš, ono nije kad- više ono... meni to nije, Da. znaš, sva ta priča što oni pričaju, to je, Pa jeste, znaš kako kažu, do 30. godine si ono raspoložen za nove stvari, Da. posle toga sve se vraćaš na nešto staro. znaš, sad lupom, uzmem album, ceo pustim iz početka, od početka do kraja ga Da. odslušam, znaš, ono bez preskakanja, koju kasetu da imaš. Da. Znaš, tako, uglavnom sad na Cypressu posljednjih, ne znam koliko, do mjesec dana, baš vrtim Cypress onako debelo. Bre. A si slušao kako se zovu, grupa Demrik, valjda, Be Real i Exhibit, I to si mi- Serial to si mi Killer, slao. Serial ne ubiti. To si mi Serial slao, Killer. ali nisam poslušao. Pa to je onako zanimljivo, pogotovo Da. što ja sam uvijek gotivio Exhibita, a nije izbacio ništa, ono, 20 godina Da, i jebote, onda da. sam baš bio željen da čujem Da. što čovjek radi. A od domaćeg si slušao nešto, da ti ono... Pa od domaćih... Mislim, šta ono, generalno slušaš od domaćeg? Od domaćeg, ne klasika, ovako sad brate. da od novog, pošto vjerojatno ništa od Od ovih novog, novih. ne, mislim, ono slušao sam Nigrutina. Sa Bad Copy. reklama za dis. Dobra je, brate. Dobra je, Ja jest, se oduševio. jest, stvarno. Prtijevce. Pa mislim, ono, Sindikat, njih mi je samo prvi album, ono. Treba da izađe onaj Genijalan. Prti Bege, to sam sad vidio. Da, negde. to sam isto Da. vidio. I iznenadio me ovaj, kako se zove, mali. Smoky Merdoljan. Znači, stvarno nisam očekivao da će takav album da bude, ono, baš ga izroka. Da, onako baš Old school. hip-hop album, Da, baš da. onako hip-hop o hip-hop. Da. A Ali ovo, volim, ja mislim, kako ti kaže, nisam fan, ali mogu da preslušam, ono, Da. gotivim to, ali u svrhu žurke uvek bi nešto drugo prepustio. to jeste, ovo je, znaš, ono, kući slušaš, brate. Da, i bukvalno je voziš ono se. kad ideš ulicom da slušaš na Da, slušalicama, da. nije za I, na žurke primjer, i to. Juice, ono, prvi hip-hop, to mi je domaći album, A. top, brate. A šta, nisi ovo posle slušao ništa? A slušao sam, znaš, ali ne volim taj kao Diesel fazon, ne sviđa mi A se. dobro, sad Ima posljednjih ovaj par posljednji godina se hip-hopijum. nije toliko... Da. I hip-hopijom i ovi singlovi nisu Da. toliko dizela, ono... A, kako se baš- ovaj, ko je to? Petica hip-hop, poslije Ne, što ne, izbacio. četvorka. Četvorka? E, taj mi je ono,
Jer skoncao da ima dosta stvari koje je ranije snimao i ranije pisao tekstove, tako Pa da, vidi se da čuje se, baš se primeti su dosta starijih stvari, i na Trojici isto bilo dosta starijih stvari. Trojku nisam toliko slušao, koliko... Dvojka se možda najmanje uklapa u taj hip-hopian koncept, ali ovako Cats, Trojka i Četvorka su baš onako hip-hop, mislim i Dvojka isto, ali Dvojka je više onako kao neki ono game i što ti kažeš dizel, gas i to, a Cats, Trojka i Četvorka su baš onako ono hip-hop, njujorški, hardcore fazon. Da, a kaži mi, jesi planirao možda da snimaš nešto u stvari vreme? Da, ako nateramo Zokija. Svi mi ja ćemo da radimo kao Capone Noriega, phone tap. On sam Malte, ja odavde. Pa šta bi falilo, mi smo tako snimili sad. Ne, pa znam, kad smo trebali snimamo, ali znaš, ako... Nije to više. Imam sad još neka brazilska pitanja, pošto si mi rekao šta je Marvel, DC, rekao si da je DC. 5 omiljenih patika, brate. Koja voliš da nosiš? Ne mora 5, može i 3. Starke, plave, duboke. Sve jedna bela, duboka patika. Sve jedna bela. Znači, samo da izgleda je bela i duboka. Ne mora bude marka posebno. Sad, u posljednje vreme fura moje Puma, pošto udobne, preudobne su, dobro izgledaju, ali... Koja Puma, šta? Pa duboki, vidit ću. Pokazat ću. Ali marka kao marka, nema. Nemaš neki ono... Ako mi se svidi kako mi stoji, to je to. Ja isto tako, da. Zoki, imaš ti nešto ili, ja nisam spremio, teo sam Marvel, DC ili tako nešto, ali... Zoki. Cvele. Moskri ili Ice? Ajde, može, Moskri ili Ice. Pa, Moskri. Zašto je umro, Ice je živ. Ne, Ice, mislim, znaš, ne možeš ih porediti. Meni iskreno Ice. Ali Ice je ono, ne možeš da ih porediš. Pa ne možeš da ih porediš, ali možeš da ih porediš koga više voliš da slušaš na osnovu toga. Pa i jednog i drugog, zavisi u kojem periodu života sam slušao. Ja sam ugotivio Moskri, ali Ice, zbog Ice-a malta ne sam počeo da repam. To jeste, ali ovo je, znaš, ostavio jako dobar trag. Ne može niko da... Jeste. A šta mislite o autotune i vanzemaljcima? Nemaju pojma sa pevanjem. Ovi nesrećnici koji koriste autotune mašinu, prepoznat ćete ih po onom metalnom zvuku. Eto, tako oni pevaju. Podmač, bato... U vanzemaljcima sve, još ovo i možemo da završamo, da ne zaboravim, mislim, da ne dolazimo posle ponovo, samo zbog još par pitanja. Možda da ubacimo kao... Od teorija zavere, pošto znam da ti voliš teorija zavere, ali to je sad već onako ispravna tema. Ja, da. Šta veruješ od tih teorija da je stvarno istina, a zašto si ubeđen sigurno da nije? Recimo 5G mreže, da li veruješ da su smrtonosni zraci koji nas razaraju? Postoji mogućnost, ne mogu kažem 100% jeste, ali znaš, teorije zavere su jako zajebane jer su teorije. Postoji mogućnost da je istina, a postoji mogućnost da je glupost. Kao je, na primjer, za ravnu zemlju. Ja, na primjer, sam to istraživao i stvarno kao ima dokaza za to, brate, ono kao avioni, ludila, znaš, posle radiš kao stvarno, brate. Ono kao si normalan. A što se tiče teorije u koju stvarno verujem, pa, mogu kažem, ova priča o nastanku ljudske rase Anunnaki, kako smo u stvari mi nastali kao rasa. I to može se poveže sa reptilijancima, jer kao odatle vode poreklo loze koje vladaju svetom, plava krv ili kao... Ali ti misliš da postoje reptilijanci u ovoj našoj dimenziji? Apsolutno sam siguran u to. I da su ono kao u fazonu vidljivi golim okom, da nisu u nekoj drugoj dimenziji nama nevidljivo i tako. Pazi, ne, ovde su, ali imaš foru vibracione barijere. Pogledaj They Live fora, pogledaj, na primjer, u Paranoid Las Vegasu, si gledao? Gledao sam. Kad upadne u hotel, pa vidi pun hotel reptilijanaca. Da, ali brate, on je drogiran i to je film. Šta je uzeo pre toga? LSD. Kako se u They Live zovu naočare koje ovaj stavio lik? Kako se zove? Hoffmanov sočiva. Ko je Albert Hoffman? Dobro, ovo što je izmislio LSD. Ali kako se zovu naočare? Ima kako se zovu naočare oni iz They Live, brate?
To su Ray-Banke, ali ima poseban model. Ne mogu setiti sad kako se zove, tražio sam, našao sam ih na netu, Jel da? ali koštaju tipa nešto $200, razumiješ, samo zbog tog filma. Nađi na AliExpressu, vrati za $5. Ima čak i ovdje, ovako piše daily, Jel da? sa strane. Strava. Dobro, brate, hvala ti, Nole, Hvala tebi, ćemo se izljubiti i izgrliti. što si nas ugostio. I hvala Zokiju, pošto hvala mu se Zokiju. nikad ne zahvalim, moram, jer ispoštuje Zoki uvek podcast, dragi gledalci, Novica, Nole i podcast Casual, vidimo se uskoro ponovno, hvala svima i subscribe, like, share. Nije nas briga ko nas pita šta će biti sutra. Ceo dan je lagan, na plaži ležimo do jutra. Halo, obezbeđenje, jel može neko da skloni Georgijeva sa bine? Evo je odmah. Bakinatori, to smo mi, 023. Podsjećamo vas da danas mi smo spokojni. Pogledaj, otpustili se okovi, jer letnja šema nikog ne može da uspori. Kad krene jednom, uzmemo auto, šator i neki roštilj i jedan sendvič po drva, idemo bosi. A mi smo danas u Kašunan Friday. Mi smo, baš smo opušteni. Pogledaj kako smo kašuvali. Pogledaj, molim. Tačno smo lačo. Skroz mi je sve drugčije. Tačno sam nekako landana pišore, što kaže Ivan. Mislim, hoću ja ti kažem. Show, baby.